Pozdrav, pozdrav, dobrodošli ponovo. Evo, mene malo da vam dosađujem ovde. Rešio sam da pravim ovaj video, znate, od kad sam počeo ovaj kanal, neki ljudi iz inostranstva me pitali, a razmišljam da se vraćam u Srbiji, kako je tamo, je sve dobro, kakav je život u Srbiji. Čak mogu da vam kažem da jedan pratilac mi je govorio da će se vratiti i mogu da vam kažem da je kupio lepu kuću ovde u Srbiji pre godinu dana, negde blizu Novom Sada, i čak se i vratio da živi u Srbiji. Sada sam čuo od njega pre par meseci da će se vratiti ponovo u Ameriku, pošto već godinu dana ovde u Srbiji traži posao i ne može pronaći posao. Znate, nije isto za svakoga. Zavisi kad razmišljate da se vratite ovde. Šta hoćete ovde? Razmišljate da ponovo radite ovde u Srbiji ili ako ste u penziji, razmišljate da vaše stare dane ovde preživite. Kao prvo morate razmišljati zašto ste krenuli iz Srbije. Zašto ste krenuli odavde. Drugo, pre koliko godina ste odavde krenuli. Ako ste krenuli pre 2-3 godine, mogu da vam kažem da čak i u poslednje 6 meseci puno se ovde promenilo u Srbiji. A ako ste vani 10, 15, 20, 30 ili kao ja preko 40 godina, dobro, ja sebe tu ne mogu baš ni računati. Pazite, ja sam imao 15 godina kad sam odavde krenuo i šta sam ja znao o Srbiji, osim onoga što vidiš kad dođeš na godišnji odmor, a kad dođeš na godišnji odmor, gde god bio, lepo je. Ako ste krenuli odavde, kako sam rekao pre puno godina, morate razmišljati da čak ako ovde imate kuću, to je ostalo već 10, 15, 20 godina, to mora da se ili popravi ili pravite novu kuću. Razmišljate, nemate ništa ovde. I to su veliki troškovi koje ćete imati kad se vratite. Drugo, ako ste krenuli odavde pre 10-15 godina, razmišljate da ste ovde već stranac. Ljudi koji su ovde ostali, koji ovde žive, će vas gledati malo drugačije. Otišao si iz ove zemlje, sad se vraćaš. Zašto se vraćaš? I to, iskreno da vam kažem, puno vas su me to pitali u komentare. Zašto sam se vratio? Zbog male penzije ili zbog zdravstva. E sada, drugo trebate razmišljati, ako ste u penziji stariji kao ja, trebate da se pitate kako je vaše zdravlje. Morate razmišljati da ovde stvari nisu iste. I ja sada govorim o Americi, jer sam tamo živeo, nisu iste kao u Ameriku. Ovde je socijalno osiguranje i stvari nisu baš, hajde da kažemo, najbolje. Ako uzimate privatno osiguranje, nema problema, ima ga ovde u Srbiji. Košta će vas otprilike isto kao da bi platili osiguranje u Americi. Jedino što, ako živite negde na selu, morate računati da to osiguranje važi samo za gradove. Znači, morate ići da se lečite ili u Beogradu, ili u Novom Sadu, ili u nekom većem gradu. Ne, to ne važi za sve ustanove u Srbiji. Da li se ja kajam što sam se vratio ovde u Srbiji? Znate,
U moj život ja sam pravio neke dobre, pametne, lepe odluke, a isto tako sam pravio neke glupe, ružne i ne baš lepe odluke. Ali pošto ja sam rešio odavno, pre puno, puno godina, da ću ja živeti moj život tako kako ja hoću. I šta god uradio, neću se kajati. Da li je to loše ili je to dobro? Znate, u životu ako ti je sve lepo i sve ono sjajno, majde, more, život nije interesantan. Da li se kaja što sam se vratio ovde u Srbiji? Iskreno da budem, ne. Da li je sve ovde u Srbiji išlo ono lepo i bez ikakvih problema? Ma ljudi, gde god išao u svetu, bit će i lepo, bit će i ružno. Morate se na sve naučiti. Znate, kad sam otišao u Ameriku, mogu da vam kažem da ni tamo nije bilo sjajno. Nisam govorio jezik, otišao sam da radim u neku fabriku, Bože sačuvaj. Znači, ni tamo nije bilo ono sjajno kad sam otišao. Znači, gde god išao u svetu, mora se malo prilagoditi. Nije svuda isto, malo je drugše, naročito za mene. Mogu da vam kažem da ja kad sam se vratio ovde u Srbiji, da kažemo da sam se vratio negde u Španiju, za mene bi bilo isto. Pošto koliko sam poznavao Španiju, toliko možda sam poznavao, možda malo više sam poznavao Srbiju, ali iskreno, otprilike tako. Da sam se ovde prilagodio, ja mislim da jesam. Ali ipak sam doneo neka rešenja da možda od sada ćete moći reći da ja više ne živim u Srbiji, da sam ovde na duži godišnji odmor, pošto od prošle godine sam rešio da ću ovde prevesti proleće, leto i deo jeseni i posle toga ću otići u Floridi ili na nekom drugom mestu. Da vam kažem da sam sada prošle godine i ove godine 2 meseca bio u Meksiko i 2 meseca bio u Floridi. Naravno, u Floridi je bilo jeftinije, pošto tamo već imamo kuću, dok u Meksiku smo trebali platiti hotel. Ali neću više da vidim snega, da vidim onu hladnoću. Iako kad sam došao sam previše rano, došao sam u martu i došla sam se smrzom. Ali da se vratimo na temu koju smo počeli ovde razgovarati, da li vredi da se vratite u Srbiji. Šta ja preporučujem? Ukoliko razmišljate da dođete ovde da živite, pre definitivnog povratka uzmite ono 3-4 meseci ili duži onaj godišnji odmor, dođite ovde jedno 4, 5, čak i 6 meseci, nemojte razmišljati da ste na godišnji odmor, nego da ovde živite. I tek onda, posle toga, odlučite da li ćete ovde živeti. Pre nego što kupite neku kuću gde se potrošili, šta ja znam, 50, 60, 100 hiljada dolara i posle ćete se vratiti i ostaviti praznu kuću, iznajmite jednu kuću ovde prvo ili jedan stan, vidite da li povratak jeste za vas ili nije i posle 6 meseci ja mislim da možete biti sigurni da li želite da živite ponovo u Srbiji ili želite da se vratite odakle ste došli. Mislim da to bi bilo najbolje rešenje za svakoga ko hoće da živi u Srbiji, da ne bi imao neke velike troškove, posle kukate, joj, otišao sam tamo u Srbiju, sve je bilo loše, ništa nije bilo dobro. Ko vam je kriv? Vi ste rešili, a niste dobro planirali.
Dobro. Neću više da vas davim. S ovim ću završati. Evo, spremim bazen za proleće. A još nije plava voda, još se vidi malo zelena. Ali mislim za nedelju dana biće spreman. A i možda će ova kiša koja dnevno pada prestati. I da ponovo ovde u Srbiji mogu potrebiti bazen. Ajde, vidimo se sledeće nedelje. Dotle sve najbolje. Doviđenja.